Dobro, dobroveče tebi, dobroveče svim gledalcima, čitalcima, konzumentima rada Balkan Handbola. Sitno brojimo do Kelna, do još jednog izdanja EHF Final Fora u Lanxess Areni. U subotu su polufinala i posljednja 22. epizoda, odnosno posljednja epizoda rukometne tvrđave sa učesnicima EHF Final Fora Ligi šampiona je danas i mislim da imamo najmlađeg igrača od svih ovih sa kojima smo razgovarali, a koji će se pod svodovima te spektakularne kelnske sportske građevine boriti za ono najvrednije u klubskom rukometu. Milan Milić, mladi desni bek Nanta, će razgovarati sa nama večeras. Milane, prvo pitanje moje za tebe je da li si se nadao kada si došao u Nant kao mlad igrač iz Metaloplastike, da ćeš ovako brzo ostvariti verovatno jedan od najvećih snova u klubskom rukometu, a to je da osjetiš čari tog Kelna i Final Fora Lige šampiona, iako neće biti pune tribine, nažalost, ni ove godine. Pre svega, dobroveče tebi, Marko, i gledacima Balkan Handbala. Pa, stvarno, na početku sezone nisam iskreno ko bi se nadao da u svojoj prvoj inostranoj sezoni dođe na Final Four, pre toga izbaci Kelce i Vesprem, koji su pa favoriti. Vesprem glavni favorit, ali stvarno je, kako da ti kažem, stvarno je veliki uspjeh za naš klub i pogotovo za mene kao mladog igrača da steknem iskustvo za dalje tok moje karijere i stvarno je ovo veliki motiv da nastavim još više i još jače da radim u narednih godina, narednih nekoliko godina. Ajde se vratimo malo na tvoj sam dolazak u Francusku. Kako su te dočekali? Ti si znao da dolaziš u klub koji na desnim bekovima ima Lazarova i Gurbinda, dve legende svjetskog rukometa na toj poziciji, da ti je u konkurenciji najbolji desni bek decenije praktično. Pa kad sam došao, stvarno, cijel klub me prihvatio kao da sam ovdje već 3-4 sezone, svi igrači su mi odmah bili na raspolaganju da mi pomognu oko svega, još kad sam došao, ja jezik, pa bukvalno ništa nisam razumio francuski i stvarno su, ajde da kažem, ovi naši igrači, Dragan, Rok i Kira, stvarno su bili svaki dan uz mene, pomagali mi da se što bolje prilagodim treningu, gradu i svemu i stvarno sam ih puno zahvala na tome. I ne mogu da kažem, i treneri, i Alberto i Greg su stvarno od prvog treninga sa mnom rade, sa mnom pomažu mi da što više napredujem. I stvarno ja po sebi vidim veliki napredak ove godine i stvarno je po meni pravi pogodak što sam došao u ovakav klub da radim sa ovakvim igračima. Što si ti rekao, na desnoj poziciji pa ima možda i dva najbolja desna beka svijeta. Lazarov, mislim, nema šta da se kaže u tom igraču, najbolji desni bek decenije, stvarno je veliki uzor, treba da bude veliki uzor svim igračima, pogotovo mladi. Jesi gledao Kiru sinoć kod nas? Jesam gledao. Lepo govori i o tebi, iz te njegove priče jasno je da ima tu ulogu mentora za tvoj razvoj u Nantu. On kako je već direktor reprezentacije i mislim, on živi rukomet tako kako ga živi maksimalno i verujem da je maksimalno predan da kad god može da ti pomogne. Kako ne, to je stvarno, ja tad imam 41 godinu, ali on je veliki profesionalac, on svaki trening radi sa 100%, kod njega nema trening da odmara, da se štedi, on kada radi, radi 100% i stvarno svim najmladim igračima, bilo meni, Draganu ili mlađim Francuzima, on je stvarno tu na raspolaganju svaki dan da nam pomogne, da nam pruži savjet. Ja sam skoro svaki dan sa njim i posle treninga i pre treninga i stvarno je, pa da kažemo, veliki učitelj, meni je, dođe mi kao roditelj ovdje i puno toga možda se nauči od njega samo slušajući šta ti on kaže da uradiš i to, a pogotovo kad treniraš sa takvim igračom i pogotovo i vidimo zajedno, analiziram utakmicu. Puno mi znači, stvarno mi puno znači. A kaži mi, kako izgledaju ti ručkovi kod njega kući, juče pomija ili večere, šta je god? Pa da, bili smo, njegova žena je spremila musak u meni, Draganu, i bili smo kod njega.
Ali obično to su, družimo se, stvarno se puno družimo i to su šale, šalimo se sa Draganom, svako se šali sa svakim, hoćemo da uvedemo Dragana, da postane pravi Srbin, da zna naše te, da kažem, ajde fore i te zezavice i to sve. Jer još ne može da Dragan da ukapira taj naš stil života i to. Koliko sam ja ukapirao, Dragan je tu glavni trpni u tim zezanjima vašim. Pa, od prilike jeste tako, ali Dragan je stvarno dobar i dobar i dečko i igrač i stvarno je zahvalan i svaki trener treba da ga poželi kao igrača, pravi vojnik na terenu, i, ali je mnogo dobar i šalimo se svaki dan stvarno, i baš i atmosfera je stvarno dobra. Dobro, kako ste, pitaću i tebe, pitao juče Žika i Kireta, možda mi ti kažeš nešto novo i drugačije iz svoje perspektive verovatno. Koliko ste nabrijani za tu utakmicu sa sve razume Mićo, evo, sve bolje piše Dragan Pešmolbek. Sve bolje razume, da, da. Kaži mi, koliko ste nabrijani za Barcelonu, kako se pripremate za utakmicu protiv na papiru i na terenu ove sezone najjačeg tima na svetu? Pa, ajde da kažemo tako da su i na papiru i glavni favorit za osvajanje. Pa počeli smo pripreme ponedeljak, ujutro već smo krenuli odmah sa videom i sve to. Stvarno na treningu pršti od energije, od samopouzdanja. Igrači su stvarno nabrijani i ti mlađi igrači koji nikad nisu igrali tako teške utakmice, vidi se u njihovim očima želja da svi hoćemo da pokažemo šta znamo, da nismo srećom došli na taj Final Four, nego smo stvarno zaslužili da dođemo, da igramo Final Four, izbaciš i stvarno dve dobre ekipe. I vidim da ovi stariji igrači, oni su tu iskustvom da pomognu i posle treningu u sačionici se priča na mlađim igračima šta, kako treba i Alberto na video, stvarno smo radili dva kvalitetna videa ove nedelje i stvarno se pripremamo puno i mislim da ako im pariramo, zaustavimo njihovo, po meni, njihovo glavno oružje, to je polu kontra, to je njihovo trčanje, ja mislim da možemo da se umešamo u trku za finale. Jeste, vi imate tu ekipu igru za pozicijalnu igru, za ball control igru, pokušam se setim tog izraza, da u toj pozicijalnoj igri, kada se igra u vašem ritmu, vi apsolutno svakoga možete da dobijete. To ste pokazali. Kako ne, kada smo pravi, kada igramo našu igru, kada ne pravimo gluposti u napadu, pa je ponekad znamo jer smo mlada ekipa i kada imamo veliku podršku Emila na golu, to stvarno izgleda ozbiljno i možemo sa bilo kojom ekipom da igramo pa i da pobedimo. Ti si imao svoje minute ove sezone, ne puno, ali si ih uglavnom dobro koristio. Ako se ne varam, najbolju utakmicu si odigrao u Celju. Ja mislim da si u tom kolu bio i u postavi kola EHF Ligi šampiona, kad si dao tamo 7-8 koliko. Ispravim. Jeste, da, u Celju, da, 7 i bio je u idealnoj postavi kola. Pa igrao sam manje, iskoristio sam korektno, mogao sam puno bolje te minute, ali iz razgovora s ovim iskusnijim igračima, starijim, i baš mi Kira kaže da je to normalno prva godina dok se navikneš na taj sistem, jer je stvarno sve puno drugačije nego, ajde da kažem, Srbija prošle godine. Svaka ekipa ovde, možda ne te prve, tri, četiri, ali ovih ostalih bi bilo u Srbiji na prvom mestu, bez razmišljenja. Stvarno, igra se rukomet, sve te ekipe igraju 100-120% protiv bilo koga, da je Paris, Montpellier ili Yves Tremblay. Da. Stvarno je baš je fizički zahtevna i teška liga da se igra, ali za moju prvu godinu sam zadovoljan i nadam se da ću sledeće godine dobiti veću minutažu i da ću sve bolje pokazati. Da, dakle zadovoljan si, iako mlad igrač teško može da dobije puno minuta protiv takva dva desna beka. Sledeće sezone neće biti Gurbinda koji je, čiju sam zanimljivu izjavu danas pročitao, da je malo razočaran u NAN. Zanimljivo da je to rekao baš u ovom trenutku pred odlučujuće utakmice sezone, što valjda su mu ponudili samo jednogodišnji
ugovor da nastavi, on je želeo više, valjda smo i manju platu ponudili, pa je zato odlučio da prihvati ponudu Vardara na 3 sezone, a sljedeće godine bit će tu Kire koji bi trebalo manje da se troši, mada je i za ovu sezonu najavljivano da neće baš puno igrati, pa eto šta se desilo, i dolazi Linus Persson na poziciju desnog beka, Šveđanin koji sad treba da operiše prst, šaku, ne znam već šta. Trebalo bi da se oporavi do početka nove takmičarske godine, ali da li ti očekuješ da dobiješ veću šansu u takvoj konkurenciji? Pa ovo prvo za Gurbija što si pričao, ja kad sam došao na početku i njegova sada žena je Makedonka, da, da. I oni su tada već čekali dete i on je bio ubeđen da će produžiti na još 3 godine, oni su tako hteli da ostanu tu dok je dete ne poraste i sve to, ali on je počeo sezonu i onda se javila nova povreda kolena gdje je bio van terena pa celu prvu polusezonu. I oni su već tada potpisali Šveđanina Linusa Perssona iz Ivrija i on je već tu, ajde da kažeš, iznervirao se i sve to, i onda je, mislim da je on u afektu potpisao za Vardar, da je ono čekao prva ekipa koja mu se javi, on ide tamo. Da, Kira je produžio još godinu dana, ali on sam kaže da neće biti trošenja kao ove sezone, da će biti tu da odmori mene, Linusa, kada bude bilo potrebno, i ove bitnije utakmice da bude tu kao iskusan i sve to. Pa Linus je dobar igrač, stvarno je u švedskoj reprezentaciji stvarno igra odlično, i odbrani u napadu, u Ivriju, pa po meni onako, nije pokazao to što možda pokaže u švedskoj reprezentaciji, i stvarno vidim šansu sljedeće godine da ću dobiti puno više minutažu. Sad treba da se operiše, ne znam koliko će biti van terena. I šta, neće igrati na olimpijskim igrama, jer bilo mu je ili da igra olimpijske igre, a da propusti prvi deo sezone, ili da ne igra olimpijske igre, a da krene, da dođe zdrav na početak takmičarske godine. Kluba i zapravo ovo drugo, nekako je logično. Da, verovatno da. Ali ono, odlaze na puno igrača, puno dolaze, tako da kod nas je to stalno, menja se. Čemu vidiš svoj napredak od dolaska u Nantes, igrački? Pa igrački, prvo što sam dobio 5-6 kilograma na masi što mi treba, počeo sam da igram odbranu, što je jako bitno i što Alberto od svih igrača traže da igraju odbranu. To je za njega stvarno jako bitno, hoće igrača u oba pravca da bi što brže rukomet igrali. I mislim da sam sazreo, da sam iskusniji, ajde da kažeš, za godinu dana inostrane igre, inostrane karijere, i lakše mi je, vidim u napadu da sam, ajde, pohvatao, da kažem, te neke fore Lazarova i Gurbinda, što mi stvarno pomažu da lakše igram u napadu, da lakše šutnem, da lakše ja dodam i sve to. Stvarno njih puno možda se nauči, pa i ne od njih, nego i ostalih igrača, i od Njokasa i od Ovničeka. Stvarno svi igrači su top klasa, i da treniraš sa njima godinu dana, da, pa kao što ja nisam igrao puno, stvarno može baš dosta da se napreda. Kako sarađuješ sa Ovničekom, i da li misliš da vas dvojica kao taj mladi tandem možete da budete ovaj novi pokretači Nant? I ti imaš dug ugovor, ja mislim, do 2023. kako? 24. Ja i on smo od 2024. Da. Da, da. Znači, vjerovatno vas vide kao novu polugu ekipu. Pa da, i meni stvarno i na treningu mi odgovara kad igram sa Ovničekom, jer stvarno je brz igrač, pokretljiv i lako ti napravi situaciju za šut, za prolaz, ili da ostaneš sa jednim blokom u skoku, što je meni puno lakše za šut. I stvarno je jako inteligentan igrač i mislim da je jedan od boljih srednjih bekova što Slovenija ima. I stvarno rastu jednog ozbiljnog srednjih beka. Da. Koliko se radi teretana kod vas? Pa, zavisi, kada imamo 2 utakmice, što smo obično imali ove godine, po 2 utakmice nedeljno, onda radimo 1 teretanu, ali kada ono u pripremnom periodu radimo 2 do 3 puta nedeljno.
Kakav odnos imaš ti lično i kakav odnos ima ekipa sa Albertom? Kakav je kao trener? Jel ima taj neki individualni pristup? Jer svako ima neku svoju specifičnost od tih španskih stručnjaka, iako su ista škola, nisu baš svi toliko na isti kao. Pa to jeste, vidi, on je relativno mlad trener, ovo mu je druga sezona da vodi ekipu i vidi se da još uči, ali je stvarno je posvećen rukometu i svakom igraču priđe i kaže mu i posle treninga ostaneš sa njime na razgovoru na terenu 10-15 minuta, on donese tablu, crta, stvarno se vidi da uživa ovome što radi i njemu samo treba iskustvo, on je stvarno u ozbiljnom klubu, ima dobre igrače i mislim da je za njega ovo veliki napredak i mislim da će za 2-3 sezone stvarno porasti u baš, baš dobrog trenera. Stvarno puno zna rukomet da ti pokaže sve. Ja sam baš zadovoljan sa njime kako radi. Verovatno imaju neku posebnu pripremu pred Barcelonu, mislim, verovatno i ne bi bilo u redu da sad pričaš toliko o tome, ali njegov rođeni brat je jako bitan faktor tamo, tako. I verovatno i sprema neku zamku, ajde tako da kažem. Pa da, našavim već dva videa koja smo gledali, se našali sa njegovim bratom i sa tim igračima, ali stvarno smo imali dobru pripremu, to je video po sat vremena, baš jutro smo imali video njihovi, i stvarno se spremamo dobro i ja se nadam da možemo da iznenadimo Barcelone, da igramo finale. Šta misliš, ko će biti razočaranja ako se ne dobije Barca? Pa, to već ne znam, nama kao u klubu su već porasle ambicije, se vidi da možemo da igramo sa svima, u ove sezone pokazali smo, grupnu fazu smo odigrali loše, mislim loše, pobedili smo Kiel, igrali nerešeno, pobedili Kiel u Kielu, igrali nerešeno kući, izgubili te neke utakmice, ali ovaj drugi deo sezone protiv Kelcea 2, protiv Vesprema 2, stvarno ozbiljne i teške utakmice i mislim, njima nije razočarenje, nama je veće razočarenje što smo završili treći u prvenstvu. Da. Mislim, da. To sam htio sledeće, koliko je to poremetilo neko sve. To je, ja mislim, to je više poremetilo nego ako budemo završili treći, četvrti na Final Four, jer je samim tim ovo je za nas ogroman uspjeh što smo stigli do Final Four. I evo, u ponedeljak imamo puna hala, jer su od juče otvorili... Znate neku proslavu? Pa kao da, pred navijačima i kažu da će biti puna dvorana kao navijača, kao ono doček nas iz Kelna i to. Šta god da uradite, da. Da, bukvalno šta god da uradimo i navijači stvarno ovde, ja nisam ovo nigde video koliko navijači ovde vole rukomet, nas su dolazili da isprate kad smo išli u Vesprem, kad smo se vraćali iz Vesprema, kad smo išli u Kelce, kad smo igrali kući protiv Vesprema, oni su ujutru na jutarnji trening došli navijači da nas pozdrave. Stvarno baš pun ovde se ceni i voli rukom. Nant nije dugo već vele sila u Francuskoj, eto pre 10 godina su bili tim koji se ono, ili na sredini tabele, malo su se borili za opstanak, ali koliko čujem imaju verovatno i najbolju rukometnu publiku u Francuskoj. Pa ja sam siguran da... Ja sam siguran da jeste, kad sam došao, još je mogla publika i kad smo igrali proti Barcelone, imali smo 6.000 navijača prvu utakmicu u Liga šampiona i to je stvarno, grmela je dvorana, navijači stvarno vole, što ti kažeš, baš Rok Feliko kad se opraštao od Nanta, imao potenciju i kažem, kad je pre 10 godina došao, oni su se borili za opstanak, bili su 13. 14. ekipa i iz godine u godinu stvarno su porasli, publika stvarno voli rukomet i nama je glavni sponsor generalno publika, jer stvarno puno članskih karata se kupuje i samim tim je povuklo druge kompanije da ulažu u klub i stvarno je klub je sada stabilan i mogu da dovede do dobre igrače. Da. A kaži mi za Felika, kakav status on je? Ima on taj neki kultni status u Nantu, kako se to govori sad? Ne, stvarno ga svi vole, ja ne mogu ti opišem koliko njega publika voli. Kada je publika, kada je on na terenu, to je navijanje neprestano. I u klubu ga svi cene i sve. On je hteo da odigra još jednu sezonu, ali treneri nisu bili za to i
i na kraju su odlučili ovako da on završi karijeru. On je, što je rekao Kira, jučer nije imao da ide, ja mislim, u Limož, ne znam gde. Aha. Nije hteo da ostane ovde u klubu. Pa i mislim da je to dobro, jer je već 13 godina ovde i ne treba nigde da ide. Jasno. Treće mesto iza Montpellier, ajde. Vi ste jedina ekipa koja... Jeste jedina ekipa koja je dobila Pariz za ove sezone u Lidl Star Ligi i to u gostima. Ali opet niste uspeli da ispunite cilj da budete bar drugi. Montpellier je bio ispred vas. Toplo-hladno nekako u prvenstvu je bilo. Pretpostavljam da je to posledica ovog paklenog kalendara. Dve utakmice nedeljno, najčešće dve utakmice nedeljno, u Ligi šampiona nema lake utakmice. Nekad ih je bilo, sad ih više nema. I u Francuskoj, pa dve trećine lige, ne računajući, ne znam, tamo Tremblay koje je još dole, svako može da te iznenadi. Ako si Nantes, Montpellier, ajde da izuzmemo Paris Saint-Germain koji je bio dosta dominantan, 22 kola, 22 pobede do tog poraza u vlastnoj kući. Da. Pa vidi, prvo ovaj kalendar Lige šampiona, dve grupe po 8, stvarno je puno utakmica, mislim, ne znam, ali još se umešao COVID ovde u Francuskoj, je stvarno bilo problema. U jednom trenutku, mislim da je u novembru bilo reči da se prekida liga i da se nastavlja u martu, da nema od novembra do marta ništa, ali na kraju su nekako to izgurali i stvarno je teško. Nama se dešavalo da imamo po tri utakmice nedeljno i gubili smo stvarno bodove negde gde nismo smeli. Na primjer, igrali nerešeno tamo sa Toulouseom, izgubili od Nima, izgubili od Limonža, kući izgubili od Dexa, tamo izgubili od Dexa, to su bodovi koje smo morali da dobijemo. Dobro, jake ekipe i Limonž je bio dugo u vrhu tabele, Nim je evropska ekipa, ex isto, koliko četvrti, pa da, nama je bila Liga šampiona plus Francuska, oni su imali jednu utakmicu nedeljno i oni mogu da pripreme, a mi idemo iz utakmice na utakmicu. Primjer, kad smo igrali proti Kelcea tamo, posle dva dana smo igrali Toulouse i posle dva dana smo išli u Nim. Mi smo Kelce dobili, ali smo onda nerešeno izgubili Nim i mislim da smo tu izgubili drugo mesto. Da. Mislim, ajde, nama što smo dobili Pariz, to nam i ništa nije toliko ni značilo. Značilo nam za naše samopouzdanje, ali za tabelu. Bolje da smo ove prethodne utakmice dobili, a ovo izgubili, ali što ti kažeš, stvarno liga je teška, pa mi smo protiv Ivrija posljednje kolo prvog dela mučili se dali go u posljednjoj sekundi za pobedu. Nisu ni te ekipe uopšte lake, pogotovo kad igraš na stranu. Da. Ako ne igraš 100%, čas možeš da gubiš 3-4, da oni igraju, oni svi igraju, kod njih nema puno razmišljenja, trče, šutiraju i to je to, pa šta bude. Da. A u posljednjem kolu igrali ste protiv Montpellier, utakmica nije imala nikakav rezultatski značaj, ali ste ih dobro napucali i pokazali onako da ste još bolji nego u tom revanšu protiv Vesprema, nego u tom dvomeču protiv Vesprema i da je definitivno forma vrhunski natempirana. I to se mora konstatovati i pre meča sa Barcelonom i uprkos eventualnom porazu od Barcelone, jer zaista to je nešto što rukometni auditorijum očekuje, nevezano za to što se u Kelnu dešavaju čuda kakva se dešavaju, ali definitivno je forma tempirana onako najbolje moguće. Nije ostvaren cilj možda u prvenstvu, ali s obzirom da se igrala ta dva takmičenja, ekipa izvukla maksimum. To treba konstatovati. Pa jeste, i nama i predsednik je rekao da je on zadovoljan generalno ovom sezonom i stvarno kako smo pobedili Pariz, naša forma je krenula gore. Kao da nam je to bio vetar u leđa, mi smo posle toga odigrali četiri dobre utakmice u Ligi šampiona i stvarno protiv Montpellier poslednje kolo stvarno se videlo da smo svi spremni i da bukvalno jedva čekamo da počne utakmica u subotu u 6 i da pokažemo da možemo da igramo i sa Barcelonom, pa čak i možda da iznenadimo, to se nikad ne zna. Ne znaš. Paris Saint-Germain, Aalborg, u stvari.
Olbog. Pariz stvarno sa Štajncom je puno dobio, nizak je, brz, puno pravi problema svima i stvarno kao da je Raulu trebao taj jedan igrač koji može da pokrene, ajde da kažemo, bekove. Još sada Nikola se vratio, ne znamo kako je formi kondicija, ali Karabatić kakav god daje, on znači ekipi. Alborg, po meni iznenađenje, ja sam očekivao Flensburg, ali pokazali su da znaju da igraju rukomet, igraju brz, dobar rukomet, sa dobrim golmanom. Mi smo izgubili u Alborgu 9 razlike, ja mislim, kad smo igrali. 3-24, sveće se. Da. Izgubili smo baš puno i stvarno je dobra ekipa i ne znam, po meni dajem prednost Parizu, ali bit će teško. Da. Kaži mi, jel si pratio Arkus ove sezone? Pa ispratio sam, generalno platio sam, ajde da kažem, Šabac, koliko toliko sam igrao prošle godine i ne znam šta bih ti rekao. A kaži mi nešto, šta misliš o sezoni metaloplastike? Šta misliš o konačnom plasmanu? Ali bih te pitao i za komentar promocije ovih nekih baš mladih igrača kao što si ti bio tamo. I šta vidiš u tom smislu od tih klinaca koji su onako imali neke fenomenalne predstave ove sezone? Šabac je stvarno počeo sezonu stvarno dobro, igra je, ajde da kažem, taj regularni deo i playoff do neke polovine, ali što ti kažeš, puno mladih igrača i stvarno imaju dobru školu rukometa, oto posljednje 3-4 godine ta škola se podigla, pa možda najbolje u Srbiji. Imaju tu generaciju, mislim 2003 ili 2004, ne znam, gde je sad igrači već u prvom timu, koji su stvarno dobri igrači sa kojima treba da se radi, oni rade na pravi način. I ja mislim da će za 2-3 godine taj Šabac biti možda najbolji u Srbiji. Stvarno, od malog Antonijevića, Mirkovića na desnom beku, Dodića, to su stvarno igrači, ja mislim, na koje će Srbija da računa u narednom periodu. I ja sam se stvarno osjećao lepo u Šapcu, proveo sam 3 godine i stvarno zahvalan sam mi na tome, pomogli su mi puno, mislio sam se kao igrač i stvarno u Šapcu se dobro radi. Sad, taj drugi deo play-offa, nisu imali snage, povrede i sve to, mislim da ih je koštalo tog drugog mesta. I ne znam, mislim da sljedeće godine, ako vidim dovode igrače i sve to, možda i mogu da se vrate u sebi. Da, potpisali su Kešu i Brajevića na desnom beku su produžili. To je onako teško artiljerije i kvalitetan bekovski tandem, vidjet će. Pa da, ali odlazi Vule, mislim, puno će izgubiti sa njime, ali tu su mladi igrači da nadoknade. Vorkapić odlazi u Ivri, koji si malo pre pomenuo. I eto, kad smo već počeli o tome, šta misliš, je li to dobra sredina za njega? Pa, mislim, jeste dobra sredina koji god klub da izabrao u Francuskoj, jedino šta je problem što je Ivri ide u drugu ligu, to je najveći problem. Da je ostao u našoj prvoj ligi, bilo bi super za njega, jer on je stvarno kvalitet i on bi se pokazao prve sezone i mislim da bi već posle prve sezone dobio ponudu od prvih 5-6 klubova. A kad ću prvi 5-6 klubova, ovde je stvarno super i super se radi, super sredina za napredak i sve to, ali mislim da će se progurati, da će oni sljedeći godine vratiti se u prvu ligu i mislim da mu je trebalo da ode iz Srbije, da promeni sredinu, već je 5 godina i u Šapcu i mislim da se već zasitio od tog srpskog rukometa, da mu treba nešto više. Da. Ti si ono hoteš u, pa mogu kažem, veliki klub. Je li sada misliš da je to bila prava odluka za tvoj lični razvoj? Znači, da zanemarimo ovaj uspeh veliki ove sezone, ako može uopšte da se zanemari. Da, ja sam odigrao sa Šapcem dobru sezonu u Sehi, ajde posle ta korona, ne znam šta bi bilo u play-offu, ali mislim da jeste, mislim da po meni je dobar potez, po meni treba žrtovati jednu godinu da se prilagodiš, mislim da je bolje kada ranije, da se ranije prilagodiš i posle kada si tu već sazreo kao igrač u najboljim si godinama, 23-24 godine, ti pružaš svoj maksimum.
ove godine stvarno mislim da sam napredovao i po meni je pogodak što sam došao ovde. Pogodak je prvo što učim od najboljih, tako da kažem. Da, ja se mogu. Puno se koje rukomet u Srbiji i ovaj ovde. Pitanje je kako bi ja igrao ove sezone u Srbiji, kako bi šta bilo, jer nije isti nivo i kvalitet rukomet. Jasno. Nivo u Francuskoj stvarno toliko baš trči i puce. Kao što Uroš Borzaš kaže. Pozdravljam ga ovom priliku, vidim da gleda. Pozdravljam i ja njega. Pa, od prilike jeste tako, ajde da kažeš te neke ekipe pri vrhu, prvih 5, 6, 7 ekipa, ajde, ima neke taktike, ali da kažem ekipe gde ima više crnaca, tako da kažem, to je bez razmišljanja. Oni su stvarno su dominantni, fizički su dominantni i nema, od njih nema puno razmišljanja, trči, šutira i odbrana se igra na 15 metra. Ja kad sam došao ovde u Nant i navikao sam da skočim sa 9 da šutim, ja nisam mogu ni jednom da skočim da šutim. Moraš da se pomeraš metar nazad, da šutiraš na prvi, bez vođenja, stvarno, koja je razlika naš i njihov rukomet. Ja to, bukvalno mi je trebalo 3-4 meseca da ukapiram se. Ne spušta se lopta? Ne, ne možeš ono da primiš loptu u mestu, da čekaš nešto, sve moraš da si u 100% zaleto ako misliš nešto da vrediš. Da. A jesi ti mogu fizički na početku to da izdržiš? I na treningu? Pa, stvarno sam mislio da će biti puno teško, ajde, ja sam se spremao koliko toliko u Srbiji nekih 15-20 dana pre i stvarno sam mislio da će biti puno teško, ali nije toliko, ajde kažu da se trči, ali nismo puno trčali na pripremama. Sve više i više se ono trči sa loptom, ajde imali smo možda 2-3 suva trčanja i ostalo je sve bila lopta i teretana. Stvarno, mislio sam stvarno da će biti puno teže, ali nije, ali sada mi je već, sada sam već navikao i super mi. Izdržavam trening baš ono, što se kaže, lagano. Dobro. Kaže, ajde za kraj da se vrati na ovaj početak priče. Kako se osjećaš sad pred put u Kelne? Ali imaš neke slike u smislu, eto, kao klinac, svaki igrač sanja da se nađe tu, privilegije retkih da igraju u Final Four Ligi šampiona u Lanxess Areni, ti ujutru krećeš tamo, šta ti je u glavi sad, o čemu razmišljaš? E, razmišljaš što da li imaš, ili projektuješ neki onaj ludi scenario, ne znam, da uđeš na teren, i ako se ne očekuje neka velika tvoja minutaža i da napraviš neko čudo. O čemu razmišljaš? Kako je počela nedelja, da kažem taj ponedeljak, i kako je počela da se priča na treningu non stop Barcelona, i kada stvarno uđeš u neki, ja da kažem, takav ritam, da ono non stop ti u glavi, Keln, utakmica, da kažem, parket, čim uđem na teren, bukvalno da ono, da smo nabrijani, da sam nabrijan 100% i da dam svoj maksimum, i stvarno, ako budem igrao, ako budem dobio šansu, stvarno da ću svoj maksimum, pa mislim da će to u tom trenutku biti dovoljno za našu ekipu. I stvarno je veliko osjećaj, ajde, ja još i ne mogu da stvorim tu sliku u glavi dok, ajde da kažem, ne odem tamo, taj ritam je što, ja baš pričam sa Kirom i on kaže, to je, kad odeš tamo, to je druga dimenzija, 3 dana, kao da si na drugoj planeti. Kao da te ubace u veš mašinu i istumbaju te i sažvaju te. Da, to je to, ali stvarno mi je žao, jer kažu da je pred publikom nevjerovatno da se igra tamo, to mi je jedino žao, bit će publike, ali to je možda 500 ljudi maksimum, jedino mi je to žao. Pa to neće ni da se primeti, realno. Pa da, dobili smo i mi ko je htio svaku po kartu i to je to. Da. Ali stvarno, jedno čekam da... Vodiš devojku, koga vodiš? Nisam, evo devojka gleda, ne vodim i ona otišla, prekuće otišla kući. Otišla je za Srbiju. Ne vodim ja nikog, ma nisam mogu od Kira da kupim karti, kupio 15 karata. Sa koliko? Da kažem da je kupio 10 karata, sad ne znam. Dobro, šteta što nismo snimali pre njega sad, pa da ga pitam baš za to, ali nema veze. Dobro. Aj, dobro. Hvala ti za razgovor, odmori se, srećan put sutra i uživaj koliko god možeš. I ako nema publike, uživaj u toj škripi patika i svemu što se čuje sa terena, ipak je to Final Four Ligi šampiona.
Tako je, to je jednogodišnje i stvarno veliko iskustvo i hvala ti puno, hvala tebi i tvojoj stranici Balkan Handball i svima koji su nas gledali večeras. Eto. I nadam se da se vidimo uskoro na nekom reprezentativnom okupljanju i da ćeš biti uskoro pozvani i u reprezentaciju. Ja se iskreno nadam i željno iščekujem da se i na tom polju dokažem. Hvala ti još jednom i eto, uživat ćemo svi zajedno, verujem, za vikend u Kelu. I ja sam. Hvala puno, pa se vidim. Toliko za ovo izdanje rukometne tvrđave. Kao što rekao na početku, sitno brojimo do tog Final Fora i eto, radujem se što ćemo svi zajedno uživati u utakmicama šta god da se desi. Veliki pozdrav svima. Pozdrav. Ćao. Ćao.